Pozdrav svima! U jednom od prethodnih videa najavio sam izmene na satu Vostok 120-849. Sa sajta Meranom, zvanične internet prodavnice Vostok fabrike, naručio sam silikonsku narukvicu u plavoj boji, krunu od naređujućeg čelika za seriju Neptun, takođe u plavoj boji, kao i krunicu od naređujućeg čelika. U međuvremenu su delovi iz Rusije stigli, pa možemo preći na posao. Od delova sata koje sam naručio sa Meranoma imamo ovu narukvicu plave boje, krunicu od naređujućeg čelika koja je potpisana slovom V i krunu za modele Neptun izrađenju od naređujućeg čelika. Ovo je dvokraki otvarač poklopca sata koji se pomeranjem ovog kruga šteluje na uže ili na šire. Ova dva štifta se skupljaju ili šire. Takođe od alata nam je potreban i za skidanje narukvice koji ima širi i uži deo. A dobro će nam poslužiti i ovaj običan kuhinski nož koji smo malo krep trakom zaštitili kod sečiva gore da ne bismo oštetili sat. Počet ćemo od narukvice. Da bismo nju skinuli, potrebno nam je upravo ovaj alat za skidanje narukvice kako bismo iglice mogli da skupimo i skinemo narukvicu. Ovo je prva. Okrećemo na uži deo i skidamo i drugu narukvicu. Bitno je primetiti ovde da su ove narukvice koje su fabrički stigle sa satom takve da iglice kroz njih veoma lako prolaze jer je rupa na narukvici veoma široka, dok na ovim zamenskim je rupa daleko uža, što se može videti na snimku sada, i iglice veoma teško prolaze. Međutim, to ćemo ostaviti za kraj. Prvo što ćemo uraditi je da ćemo zameniti krunicu na satu. Ona je ovde, kao što vidimo, potpuno ravna i napravljena je od mesinga koji je potom hromiran. Za početak štelujemo krake ovog dvokrakog otvarača poklopca, tako da upadne u rupice u spoljnom prstenu poklopca. Vostok inače poznat po tome da ima ovakav patent zatvarač koji se sastoji od spoljnog prstena koji pritiska ceo unutrašnji poklopac. Kada skinemo spoljni prsten, doći ćemo do unutrašnjeg poklopca, ispod koga se nalazi zaštitna guma koja garantuje vodonepropusnost. Potrebno je da odšrafimo krunicu i da koristimo novu krunicu koju ćemo zameniti, da pritisnemo polugu koja se nalazi tačno ovde, kojom oslobađamo krunicu u satu. Znači, veoma je bitno da se pritisne ta poluga, a pošto je toliko uzano, najlakše nam može poslužiti već postojeća krunica. Izvlačimo staru i staru ćemo koristiti da opet pritisnemo polugu i da stavimo novu. Kad smo dotle došli, stiskamo tu istu tačku, pritiskamo polugu i stavljamo krunicu do kraja. Vraćamo poklopac i zašrafljujemo spoljni prsten. Uz pomoć ovog otvarača, odnosno zatvarača, možemo da dobro stegnemo poklopac kako ne bismo ugrozili vodonepropusnost. Kada smo završili sa krunicom, sljedeće što ćemo raditi je kruna. Da bismo skinuli staru krunu, zaglavit ćemo između kućišta sata i krune ovaj nož i polako ćemo napraviti polugu kako bi se odvojilo. Ono što drži ovu krunu jeste jedna opruga koja se nalazi u kanaliću sa unutrašnje strane. Ova kruna je inače izrađena od mesinga
koji je potom hromiran, a ova nova je od neređujućeg čelika. U međuvremenu se sat uz ovih nekoliko meseci korišćenja i zaprljao, što se vidi, pa ćemo sada to probati da koliko toliko očistimo. Krpa bi ovde mnogo bolje uradila posao. Ovo svakako nije neophodno da uradite, ali i ovako se veoma retko kada skida kruna, pa možemo to sada da uradimo. Kada stavimo novu krunu, dovoljno je samo da pritisnemo. Nije potrebno ništa drugo da se uradi, samo je potrebno jako pritisnuti krunu i ona će leći na svoje mesto. Nije potreban specijalan alat. Međutim, možemo vidjeti jednu stvar, a to je da se kruna, ipak se nije do kraja uhvatila, potrebno je malo jače to pritisnuti, da škljocne. I sad kada je legla, možemo da vidimo da se izuzetno lako ova kruna okreće. I suviše lako u odnosu na ono što bih ja voleo. Razlog tome je i suviše slaba opruga u novoj kruni, koja ne pritiska dovoljno kućište sata i ne pruža dovoljno velik otpor. Zato ćemo izvaditi oprugu iz stare krune, skinut ćemo novu krunu i zamenit ćemo opruge. Malo izgleda teže izvaditi ovu novu oprugu, jer je sve izuzetno sitno, pipavo, a ja se trudim da snimak bude što kraći. Kao što možemo vidjeti, razlika je i u veličini ove dve opruge. Staru oprugu, koja je daleko jača, stavljamo unutar nove krune i veoma je bitno da ona upadne u žleb koji se možda i ne vidi najbolje na snimku, ali evo pokušavam da naglasim gde se tačno nalazi taj žleb. Vraćamo na sat, stiskamo i to je to. Kruna je nalegla i otpor pri okretanju je sada daleko bolji, kakav i treba da bude. Sada možemo skinuti zaštitnu foliju sa krune, koja je tu da se ne bi izgrebala pre vremena. Neka sasvim druga priča je sada. Evo kako je izgledao pre nego što smo mu zamenili krunu. Sve je bilo sjajno, sve je bilo srebrno. Sada je, po mom mišljenju, makar daleko lepše. Ostaje nam još da vratimo narukvice. To jest da stavimo nove narukvice sa starim iglicama. Međutim, ovo su daleko deblje iglice nego što bi odgovarale ovoj novoj narukvici, tako da ćemo morati na silu da ih ubacimo u rupice od narukvice. Jedna je gotova, ostaje još jedna. Stavit ćemo prvo donju. S pomoću ovog alata za skidanje i stavljanje narukvica lako ćemo stisnuti iglicu. Stavit ćemo i gornju. I to je to. Zamenili smo narukvicu, krunicu i krunu. I kao što možemo da zaključimo, ozbiljno smo promenili izgled sata. Ova kruna dolazi i sa fosforescentnom kaloticom koja se nalazi gore na poziciji 0 i koja takođe svetli u mraku, za razliku od prethodne krune koja nije imala fosforescentnog materijala na sebi.
Ovde je takođe bila jedna velika ogrebotina na akrilnom staklu. Naručio sam Polywash sa AliExpressa i uz pomoć krpe i 3-4 minuta utrljavanja sklonio je, a bila je veoma, veoma ozbiljna ogrebotina. Tako da preporučujem, ako već imate sad sa akrilnim staklom, da koristite Polywash ukoliko ga izgrebete. Čak, kažem, može i veoma ozbiljne ogrebotine da izvuče. Malo nespretno za prvi put, ali nadam se da će ovo nekome pomoći ukoliko reši da modifikuje svoju amfibiju. Linkovi ka svim delovima i alatima koje sam koristio na snimku nalaze se u opisu videa. Za sada, toliko od mene. Pozdrav!